vuče breki. Nema da nas sad pojuri pa pusti ga. Okej, vruće mi je. Cepanke. Složili. Giroland. Mi za 650 metara skrećemo. Da, ovdje jedu šoferi da bi smo ispustali. Kamionu. Znaju gdje je dobro. Da. A on ide tamo. Se parkirao. A da. Fino, hlad. Prečicu. Ne ide prečica, nego se parkiramo. Tamo su planine, mi idemo ravno.